baš odlučio. Sine, odobravam. Možeš to ženiti. U subotu idemo u trošinu. Dobrim gostima u svako doba. Prijatelji, izvolite, uđite. Hvala, prijatelji. Prijatelji, izvolite, sedite. Hvala. Zemno sediti. Prijatelji, pa ko je dobro? Prijatelju, jesen je... Pšenicu smo poradili, kukuruz se radi, punimo čardake. Rakija ispečena je. I sami znate, imamo sina za ženitbu, a vi imate ćerku za udaj. Pa smo došli povodom toga da razgovaramo kako bi se deca koje moguće uzeli. Dobro ste nam došli. Mi vas dobro poznajemo. On je dobar dečko. Međutim, familija je dobra, ali da li deca hoće? Pa mi smo radi toga i došli, naš sina se poslao ovdje da razgovara. E pa kad je već tako, ženo, dajte zove dete. Da, ću ja da. Ti je rekla zbog čega te babu zvao. Prijatelji su došli. Oni tebe prose za njihovog jocu. Poznaješ li ti jocu, jesi voljna ti da sudaš za jocu? Babo, ja jocu dobro poznajem, a kako ti mama kaže? Znam ja, dete moje, da ti njega dobro poznaješ, a jesi ti voljna da sudaš za jocu? Ja jocu volim i hoću da se udam za njega. E pa, dete moje, kad ga već voleš, nekad je sa srećom. Prijatelji, čuli ste? Prijatelju moj! Ženo, donesi rakiju! Odmah ću ja odmah! Pristale, kucaj! Izvolite, sedite. Prijatelji, mi smo došli da prstenujemo vašu ćerku. Naš sin će vašoj ćerci dati prsten. Pa prijatelju, drago nam, kad je već tako, pa može.
Teco, neka vam je srećno i dugovečno. Čeri, dođe da ti ja dam dar. Prijo, sad ćete da vidite Mirin štafir. Miro, pokaži. Dižem ovu čašu rujna vina da nazdravim u zdravlje našeg domaćina, za sreću mladenaca i zdravlje svih svatova. Hvala ti, kume, što nas pozva u svatove, da popijemo, da se proveselimo i tvoga sina danas oženimo. Na dalek put treba da krenemo, do mladine kuće da sretno stignemo, kod prijatelja da se lepo vladamo, u ovaj dom da se sretno vratimo, mladu, zdravu, veselu dovedemo i našeg lepog je oca ustrećimo. Živjeli! Živjeli! Lepo mi ukola! Ko će koga veseliti koga? Thank you.
Stani, bro. Gde si pošao? Pošli smo po mladu. Dobro, mi mladu imamo, ali treba mladu platiti. A koliko vi tražite za mladu? Tražimo 100. O, mnogo je to. Dobro, koliko vi tražite? Koliko vi dajete? 50. Pa nema ništa. Pogodite. Stanite. Jel vredi mlada 100 dukata? Pa, ja mislim da vredi, ona je najbolja u selu. Pa ako je najbolja, evo 100 dukata. Da slušaš. Svekra i svekrovu da poštuješ. Poštuj kao što si tvoje roditelje poštovala. I na, je sa srećom, ćerko.
život bude sada kao ovaj šećer. Da imate slogu, zdravlja, dosta dece, da nam se ovdje ništa ne zagasi. Thank you.